naši Crnogorci udariše kad vijaku došli dani dane, bude turski više. U logoru crnogorskom pokraj Lelekovića neko knjazu okleveta popa Mila Jovovića, a knjaz Mila dozivaše u prisustvu svih vojvoda, pa mu reče pope Milo, nici vino, nici
zapada, iz Engleske, mi smo volili da imitiramo tamo, kao što i gledaju klinci filmove, pa će bude Rambo, Superman. Mi smo videli da je to nešto realnije. Ne možemo da mogu budem Superman, ali mogu da budem cigan. Razumem? Napiš dobru ekipu, vrati, to ti to.